Da priča i... Kada vam je Arkan poklonio kajš ili vi njemu? Ne, vi ste njemu. Ja sam njemu. Mi smo... Taj drugi put smo bili samo Ceca i ja. I Ceca se pojavljuje sve vreme kao predsednik je. A Željko sedi u prvom redu. U prvom redu, jeste. On je bio jedan sjajan tip. I ja ga... Od nas ga doživlja na način koji je... On je bio jedan zaljubljenik u fudbal. I tako dalje. I super konekciju imao sa nama iz Partizana. Jeste. I sam sedi u prvom redu i Miča je imao tu situaciju da svaka ta emisija ima neke sponzore. I sponzori su bili da Ceci daju torbu neku, tako dalje, ja dobijem kajiš. Kajiš na poklon, da. Kajiš na poklon dobijem i u tom momentu Ceca se pojavljuje kao predsednik Obiliće i Miča priča o njoj o futbolu. O futbolu je stalno. Jednog momenta postoje meni pitanje, ali sam ja u nekom drugom planu. Ja kažem, jedno ja da zapevam sad, pošto ti nju pitaš o... Pa pita ko će biti prvak, pa naravno Partizan. I onda se pita Željka ko će biti... Pa kaže, ja bi se obesio bi se na Terazijama ako Obilić ne bude ove godine prvak. Malo sačekam, uzem taj kajiš. Ja kažem, evo daću ti ovaj moj kajiš da pokloni da ti bude lakše kad se obesiš. I on je to super, super korektno prihvatio. Mislim, to je zabavna emisija i bilo je lepo. Po čemu još pamtite druženje i poznanstvo s Arkanom? Pa, upravo ti kontakti sa Cecom i s Arkanom su bili uvek neko normalni. Jedno je medijsko predstavljanje, formiranje nekog utiska o pojedinim ljudima, a drugo je kad s nekim se upoznaš i kad nismo se mi nešto posebno družili. Mi smo imali te kontakte, konekcije vezane za fudbal, sport. I on je uvek bio fair, korektan. Nismo mi imali problem. Mi u Partizanu nismo imali problem kad je Obilić bio u pitanju. Jednostavno igrali smo te normalne utakmice. Mi smo kao Partizan u to vreme kao klub bio verovatno iza svih klubova u Jugoslaviji i po pitanju nekog sportsko-političkog opredeljenja, po pitanju organizacije, po pitanju materije. I to je jedna velika sreća za trenera koji počinje neku svoju karijeru, a ima tu jednu stabilnost klubsku. Onda mi smo uvek važni za klub koji je u nekoj tesnoj vezi sa policijom, sa vojskom i tako dalje. Članovi upravnog odbora su bili ljudi koji su bili radno opredeljeni u tim firmama. Tako jednostavno nismo apsolutno nikakav problem imali. Imali smo jednu sigurnost da se ponašaš normalno. Naravno, i ta floskula da je to bilo neko drugo vreme tad i ovo, to ne važi. Svako vreme nosi neki svoj detalj.